A u opštini Bačka Palanka uskoro će biti otvoreno jedinstveno upravno mesto, specijalizovani servis koji će građanima omogućiti da sve administrativne poslove urade na jednom mestu, bez šetanja od šaltera do šaltera, ono što niko ne voli. Niko ne voli, tako je. U Bačkoj Palanci je naš novinar Miroslav Karanović. Miroslave, koje poslove će građani moći da završe kada će jedinstveno upravno mesto početi sa radom? Plate porez, da podnesu zahtev za dečiji dodatak, a jedinstveno upravno mesto počeće da radi u narednih, pa da kažem, mesec dana. Rajka Pojužina je načelnica opštinske uprave i ona ima sve informacije. Rajka, dobro jutro, hvala što govorite za RTV. Ajde prvo da čujemo koje će to sve poslove građani moći da obave ovde u zgradi opštine. Dobro jutro, pozdrav za vaše gledalce. Znači, opštinska uprava opštine Bačka Palanka je u postupku uspostavljanja jedinstvenog upravnog mesta. Za tu namenu dobili smo sredstva od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i opština Bačka Palanka je nešto više od 10% sopstvenih sredstava izdvojila za poboljšanje, odnosno za prostorno i funkcionalno unapređenje jedinstvenog upravnog mesta. Jedinstveno upravno mesto je novina koja je uspostavljena zakonom o opštem upravnom postupku u cilju reforme javne uprave, gde će građani jednim dolaskom na šalter opštinske uprave moći da podnesu zahtev i da ostvare jedno ili više svojih prava pred više različitih organa. Znači, do sada su građani morali da bi ostvarili neko svoje pravo sami da pribavljaju određenu dokumentaciju uverenja u kojima se vode službene evidencije kod drugih organa. Sada će to dolaskom na šalter opštinske uprave moći da objedine i da jednim zahtevom pokrenu više administrativnih postupaka i time lakše i efikasnije ostvare neko svoje pravo. A koji su to administrativni poslovi koje će rešavati? Rekao sam, dakle, plaćanje poreza, zahtev za dečiji, ima tu još nekih poslova koji će biti odrađeni na jedno mesto. Tako je, trenutno smo u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština u postupku definisanja sporazuma koje ćemo za početak potpisati sa Centrom za socijalni rad opštine Bačka Palanka i sa preškolskom ustanovom Mladost Bačka Palanka, gde će se, na primer, prilikom upisa dece u vrtić automatski pokrenuti i postupak radi regresiranja troškova boravka dece u preškolskoj ustanovi za korisnike novčane socijalne pomoći. Zatim tu će biti, kao što ste rekli, postupci ostvarivanja prava na dečiji dodatak, energetski ugrožen kupac, regresiranja troškova prevoza učenika i studenta, regresiranja troškova boravka učenika i studenta u domovima i još druge procedure koje će građani moći da ostvare na šalterima opštinske uprave, o čemu će biti blagovremeno obavešteni. Da, šalter se nalazi ovde u holu, još uvek nije u funkciji, zapravo devojke tek treba da prođu zaposlene, treba da prođu, jel tako, tu obuku, da ne bi građani sad navalili na šalter. Polovinom aprila će biti potpisan taj ugovor i tada ćete imati mnogo više informacija. Polovinom aprila očekujemo da definišemo odredbe sporazuma koje ćemo potpisati i procedure koje će za početak da se primenjuju na jedinstvenom upravnom mestu, odnosno postupke koje ćemo objediniti gde se, znači, ono što jeste suština jedinstvenog upravnog mesta jednim zahtevom pokreće više administrativnih postupaka gde građani jednim dolaskom dobijaju informacije relevantne, podnose zahtev i ostvaruju svoje pravo. Znači, tek tamo negde, da kažemo, krajem aprila, početkom maja, građani će moći da podnose zahteve, da funkcioniše jedinstveno upravno mesto, jer još uvek je u toku i obuka zaposlenih za rad u softveru, koji je isto pribavljen u postupku funkcionalnog unapređenja jedinstvenog upravnog mesta. Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu je odvojilo tih oko 7 miliona dinara i rekli ste 10% je opština učestvovala. Da, ministarstvo je po javnom pozivu gde je opština Bačka Palanka aplicirala, odvojilo 6,9 miliona za unapređenje jedinstvenog upravnog mesta i opština Bačka Palanka sa 782.400 je učestvovala u sufinansiranju, znači, samog prostornog uređenja, šalter sale, tehničkog opremanja, nabavke adekvatne opreme i slično. Hvala vam puno. Lepa i važna vest za sve naše sugrađane. Mnogo jednostavnije će dolaziti do potrebnih, što mi volimo da kažemo u žargonu, papira, dokumenata.
Tako je, znači neće morati da obilaze više šaltera, svoje pravo će ostvariti jednim dolaskom na šalter opštinske uprave i tu će dobijati rešenje o ostvarivanju nekog svog prava. Hvala lepo. Rajka Pojužina, upravnica, to jest načelnica opštinske uprave u Bačkoj Palanci, govorila je za RTV. Dakle, dolazimo do onog vremena kada vam više neće faliti onaj jedan papir. Ljiljo, Dragane, toliko iz Bačke Palanke. FT1P. Hvala lepo svim pričama koje nam je pripremio naš Miroslav iz Bačke Palanke. Hvala Miroslave, hvala. Fali.